Vjerica Radeta, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, i današnja sednica govori nekako da vi iz vladajuće većine niste baš raspoloženi da uvedete red u naš rad. Opet imamo 18 tačaka dnevnog reda koje nemaju veze jedna s drugom i to nije dobra praksa. Očekivali smo da ćete prekinuti sa tom praksom, ali mi sad moramo da razmišljamo koji su to predlozi o kojima treba da se raspravlja. Evo, pre nego što kažem nešto po bilo kom predlogu zakona, gospodine Đorđeviću, moram vama ovako da se obratim, da vam odam jednu tajnu. Vi možda ne znate da u vašim službama, nema ovo veze sa ovim predlozima, ali prosto koristim priliku što ste tu, da se u vašim službama donose rešenja na pismu suprotno Ustavu Republike Srbije na latiničnom pismu. Pa vas molim da upozorite sve vaše službe, dakle sve one koji su pod vašom ingerencijom, da je ćiriličko pismo službeno pismo u Republici Srbiji. A kada su u pitanju ovi predlozi zakona, pa najbolje je slušati ministre kada obrazlažu predloge zakona i onda čini mi se i nehotice kažu zapravo ono što je pravo stanje ovih vaših predloga. Problem ovih zaduženja u švajcarskim francima je nešto što je godinama prisutno i o čemu se godinama pričalo, pokušavali se tražiti rešenja. Neću ja sad mnogo konkretno o ovom predlogu, zato što smo mi na sve ove vaše zakone uložili amandmane, da bismo po amandmanima mogli govoriti, jer nam niste omogućili da govorimo kroz dnevni red. Ali ministar Siniša Mali je zapravo rekao suštinu. Kaže, ovaj problem postoji godinama, niko nije ni pokušao da ga reši, onda je došao predsednik Republike, obećao i mi problem rešili. Pa to jeste problem. To jeste problem što vi to niste radili stručno, sistematski, što to nije radila Narodna banka i što to nema veze sa predsednikom Republike. To je taj problem što vi radite voluntaristički i to takođe nije dobro. Ne možete vi, rekao je neko od naših kolega, ne možete vi da pričate o budžetima do 2025. godine i konkretno pišete ovde neke cifre koje će biti deo budžeta 2025. godine, ko zna koja će skupštinska većina biti, ko zna kakvo će stanje biti u finansijama. Prosto je neverovatno kako ste vi ovom problemu zapravo prišli neozbiljno. Slično je i sa ovim predlogom zakona gde ćete povećati plate zaposlenima u predškolskim ustanovama od 1. maja. Mi smo vam i tu stavili amandman. Pošto vi to radite zato što imate para, tako ste rekli, kaže i sad vi mislite da vi novac koji ste uštedeli, koji je ušteđen, ako je to tako, a mi ne znamo da li je tako, jer rebalans budžeta nismo videli od 2000. godine, pa je pitanje šta je uopšte tačno od svega toga što nam ministri financija godinama unazad pričaju, ali ako jeste tako i ako ste vi uštedeli neka sredstva, onda to nisu sredstva kojima vi možete raspolažete, aha, sad ćemo vratiti ove Švajcarce, aha, sad ćemo povećati predškolskim ustanovima, povećajte svim budžetskim korisnicima, to smo mi vama predložili. Vi ta sredstva koja zaradite, gospodine ministre, koja se uštede, vi ta sredstva raspoređujete rebalansom budžeta, pa ovde svi raspravljamo na koji način će se ta sredstva potrošiti. Nije to ničija babovina i ne možete vi da se hvalite, mi uštedeli pa mi delimo kako mi hoćete, kako mi hoćemo. To je potpuno pogrešan pristup. Dakle, problem Švajcaraca treba rešiti, dug treba konvertovati u dinare i sva šteta mora biti na račun banaka, jer banke moraju imati, preuzeti rizik zaključivanja ugovora koji su u ono vreme kad su zaključivani bili povoljni za ljude koji su ih zaključivali. I sada minut dva o ovim predlozima zakona koje ovde predstavlja gospođa Zorana Mihajlović, koja kaže da ovde imamo set zakona. Ne, drage kolege, mi ovde imamo
bruku i sramotu od zakona. Imamo zakon o katastru nepokretnosti koje ste doneli 2018. godine, a ovo je druga izmena. Kaže, praksa pokazala. Pa, je li neko koristio mozak kad je predlagao ovaj zakon 2018. godine i da za godinu dana treba dva puta da se menja zakon zato što je praksa pokazala da su se pojavili neki problemi. Naše pitanje je za koga vi zapravo ovaj zakon donosite, jer smo videli i u ovom predlogu, a i u obrazloženju da se tu radi o nekim infrastrukturnim projektima, pa onda koji su to infrastrukturni projekti da je neophodno zakon donositi po hitnom postupku, a Zorana Mihajlović priča o nekim budućim infrastrukturnim projektima. I kakva je to onda muka naterala da se sad ono, nego postoji neki infrastrukturni objekat koji vi gradite očigledno bez građevinske dozvole i nije upisan u katastar i zato menjate ovaj zakon, ali naravno utvrdit ćemo o čemu se radi. Kažete da je ovaj zakon potrebno doneti po hitnom postupku s obzirom na to da je neophodno što hitnija primena zakona. Zamislite vi koji je to argument, sačuvaj Bože. Ali ste takođe rekli u obrazloženju da u izradi teksta ovog zakona izvršena analiza problema u praksi, ovo je veoma opasno, zbog dugotrajnog postupka rešavanja imovinsko-pravnih odnosa prilikom planiranja i realizacije projekata gubi se vreme na rešavanje ovih pitanja. Jel ovo znači da ćete vi otimati ljudima zemljište pre nego što postignete dogovor i pre nego što isplatite cenu eksproprijacije? Ovo već na neki način živi, ali je lako, jako loše. Kao što je loš zakon o planiranju i izgradnji, koji već 10 puta menjate, koji ništa neće promeniti, koji neće legalizovati objekte. Zorana Mihajlović svaki put ovde kad priča, priča kao da prvi put nam se obraća, šta će sve doneti, koju dobrobit će doneti ovi zakoni, a mi, dragi moji, od poslednjeg vašeg bivanja ovde, kada ste isti završava, kada ste isti zakon o planiranju i izgradnji predstavljali, rekli ste da ćemo do sada ko zna koliko završiti, a vi još niste iz grada na gradske opštine preneli rešavanje ovih pitanja. Hvala. Ministar. Hvala puno. Uvaženi poslanici, malo pre pomenut predsednik Republike Srbije, gospodin Vučić, ja ću vam reći da sam bio ponosan kada sam video da je sišao među građane ispred Vrhovnog kasacionog suda i razgovarao sa njima. Mislim da je to posao predsednika Srbije da brine o građanima, da ukazuje na probleme, da daje sugestije i na kraju da svi zajedno te probleme rešamo. Ja mislim da je uradio stvarno jednu neverovatnu stvar i na kraju krajeva zbog toga jeste naš predsednik. U rešenju problema ovih stambenih kredita učestvovali su svi. Dakle, učestvovali su i predstavnici Narodne banke Srbije, dakle, i Narodne banke Srbije i Ministarstva finansija i zakonodavstva i razne druge institucije, upravo kako bi našli najbolje i zakonski najutemeljenije rešenje. I konačno oko plate u vrtićima i povećanja plate u vrtićima, mislim da smo veoma odgovorno uradili veoma teške ekonomske reforme. Ja sam vam na početku svog izlaganja i ukazao na činjenicu da smo u prva tri meseca ove godine ostvarili suficit od 15,8 milijardi dinara. S obzirom na to da smo planirali deficit i to od 19 milijardi, nama je rezultat u prvom kvartalu bolji za 35 milijardi dinara nego što smo planirali. Dakle, 300 otprilike miliona evra i naša je odluka, naravno, slušajući ono što građani ima da kažu, je da pomognemo onima za koje smatramo da je pomoć potrebna, a to su građani koji su stambene kredite uzimali u švajcarcima. S druge strane, želimo i da pomognemo i da ispravimo, rekao bih, malu nepravdu prema zaposlenima u predškolskim ustanovama, tako da i to povećanje plate koje su dobili zaposleni u osnovnim školama dobiju i oni koji imaju vrtićima, dakle povećanje od 9% koje će biti efektuirano od maja ove godine i koje će zaposleni u vrtićima dobiti isplatom u junu majske plate.
Hvala puno. Hvala. Replika. Zabrinjavajuće je, gospodine ministre, to što ste vi sada rekli i zapravo potvrdili ono na što sam vas ja upozorila. Vi kažete imate ne znam koliki suficit, a planirali ste deficit i vi ste odlučili da te pare potrošite. Izvinite, da li ste vi nekada čuli za rebalans budžeta? Da li vi znate šta je budžet? Kako je moguće? Ko ste vi? Koji vi? Koliko vas komada? Pa ne može se tako raspolagati. Vi ste stručnjak za financije, gospodine ministre. A nemojte sami sebe da devalvirate. Nemojte to da radite. Ne možete vi to sami da odlučite. Ne mislim ni vi lično. Ne može, samo može Narodna skupština kroz rebalans. Nema drugog načina. Eto, vi ste odlučili da povećate te plate u predškolskim ustanovama za 9%. Nemamo mi ništa protiv. Ali evo, mi smo odlučili da vam kažemo da to uradite za sve budžetske korisnike. Jer imate toliko novca da možete da radite šta god hoćete. Ali nemojte da radite šta god hoćete, nego radite na način na koji vas obavezuje zakon. I pustite vi tu populističku priču na šta ste vi ponosni, na koga ste vi ponosni. Građani koji su zaduženi u švajcarcima treba da čuju istinu. Da ovo što danas će ili za neki dan biti usvojen ovaj zakon lex specialis neće rešiti njihove probleme. Da će ljudi kojima su već uzeti stanovi morati i dalje da otplaćuju kredite. Da ljudi kojima su uzeti stanovi, prodati budzašto, gde su stanove kupovali izvršitelji, sinovi izvršiteljki i tako dalje, stanovi koji su prodavani ispod cene, da vi tim ljudima nećete nadoknaditi štetu. Dakle, ne rešavate, na ovaj način će rešiti problem jedan deo ljudi i to onih čiji je problem najmanji, hvala, koji je već malte ne rešen sam od sebe. Hvala. Ministar. Hvala puno, uvaženi poslanici. Vlada Republike Srbije predlaže zakon. Poslanici Skupštine Srbije ga usvajaju. Ukoliko bude usvojen, mi ćemo ga primeniti. Dakle, nismo mi ti koji usvajamo ili nismo mi ti koji nešto radimo bez saglasnosti poslanika u Skupštini Srbije. S druge strane, za vašu informaciju, nama nije potreban rebalans budžeta. Dakle, ako gledate po zakonu o budžetu, za ovaj zakon i ovu odluku rebalans budžeta nije potreban. Hvala vam. Hvala. Goran Kovačević.